22:30, Escroteira da Fúria. Da. Ô, doutor Verdesco. Dobro, fala bom aí, malta. Pauza pomiju dva časa. Dobro, ja ili ne možem na roditeljske da dojdem se. Čuk me pa da vidim se, da vidim za Maljov, da vidim kako je. Pa vidite, Maljov, da možem da rečem disciplina solidno, fino. Neke i malo neko ekscesa, ja ne bih go nije da rekao ekces to od kolegite. Ja mislim da kad više to radi mene, što ne mogu obožavati. No, ekces, gopcu profesor u geografiji. Šo? On mu rekao samo da ti imam, niti spomnal majka, niti spomnal žena, gdje to ne rekao ništa. Ja i kog učem da psuje, znači mu kažem imenja da ne spominja taka zamenki, tako da ne, zašto da vregeš nevini luge, nema potreba. To je klasična uzrečica, ne? Dobro, dobro, to je već, ne je strašno, mislim. Ja, da, se, ja se nego ni tumačam je ovako. A da vidim je ocikite. A, zdravo cikite. Da. U dnevniku, će vidim je. Što vidim je, što učel tamo u soba sedi po celo dan. A evo. Junior Tošov Malerov. Da. Of, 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 of. Kids. Of, of, of. Da. Kids. Aj, aj. I je tu kriva samo jedna dvojka. Ma gaj. To je. A, izvini, dvojka što ima? Dvojka mu je Milan Juventus. Leke lovu, vijame. Slušaj, ja i na klasa čas mu zborom, nima vikam celo vreme. Nemoj da ti pujete samo kec, kec, samo na domaćinite. Vi imate malku hrabrost, pušti na dvojka. Na Juventus doma igra dvojka, leke lovu, vijame. Of, of. Ej, voš, jedna dvojka ima, be, Lazio Parma, be. Lele, kako nemo kažeš, će mu tepa bez veze, dete se. Yeah.